Dakle, prvo mi se jede krosan. Jao, a ja sam skoro završila. Sad ću ih staviti da se peku. Stavit ću pravu temperaturu i to je to. Oj, ja tako mogu. Stavio, zatvorio, uključio. Ništa teško. Hvala, bako. Jao, ma nemate vi pojma? Ja ću sama napraviti testo. Stavljam sve sastojke u činiju i dobro mešam. Sad ću odseći komad, razvaljati ga, a gore staviti još nekoliko slojeva. Sad pravim rezove i motam to u slamku. Sad se to može odneti u rednu. Tako se to radi. Joj, baš je dosadno čekati. Ješću Nutellu dok čekam. Prelepa je. Obožavam je. Joj, a moji kroasani su spremni. Kako su rumeni. Šta, kakav je to dim? Joj, vidi šta se dešava. O ne, prokletstvo. Izgoreli su. O ne, šta da radim sad? Joj. Ajoj, kakva nesposobnost. Pobrinut ću se za svoj krosani. Iseći ću ih na pola i dodati šlag. I naravno nigde bez jagoda. Ostalo je dodati šećer u prahu i to je to. Op, može se probati. Jao, sve izgleda tako lepo. Fuj, šta je to? Neću ovo jesti. A ovi krosani izgledaju mnogo bolje. Gledajte osmeh. Super. Wow, ovo izgleda ekstra. I ukus je nevjerovatan. Da, ne mogu da stanem. Ovo je pobjeda. Čestitam. Nisam ni sumnjala. A sada želim američke palačinke. Hoćete li moći? Oj, ja isto ih volim. Eto, prva je spremna. Samo je treba ispeći sa druge strane. Izgleda da imam ideju. Dodat ću boju u testo. Više boja. A sad ću ga ispeći. Prva je spremna. A sad ću napraviti palačinke svih boja. Gotovo. Dodat ću marshmallow. O da, što više. I slatke konfete. Ispalo je prelepo. Pogledajte. Moram i ja sa nečim politi palačinke. Javorov sirup će biti odličan. I komad maslaca. Pogledajte kakva lepota. Bolje gledajte kako to rade profesionalci. Uzet ću jaje i razbiti ga u kipuću vodu. A malo šunke. A malo španača. I moj hamburger od palačinjaka je spreman. A jaje će biti na vrhu. To je to. A vreme je za degustaciju. Prijatno. Wow! Hoću prvo ove da probam. Odlične su. A sada bakine. Nisu loši. Oho, a ovo je nešto neobično. Fuj, jaje sirovo. Bolje da ne jedem to. Pobedilo je ovo jelo. To, pobedio sam. Cool. A sad mi se jede odrezak. Ovakav. To je lako. Baka to može. Pa i ja valjda. Evo komada mesa. Za početak ću sipati ulje u tiganj. Ulje, pa dobro. Joj, izgleda da sam preterao. A sad mogu stavljati meso da se prži. Tačno znam šta treba raditi. Jao, a vreme je da i ti kreneš. I ja to mogu. Gledajte. Ups, dešava se. Otrešću ga i staviti u tiganj. A vreme je da okrenem svoj odrezak. Gledajte kako se to radi. Bako, vidi kako mogu. Hop.
Prokletstvo opet. Pa, nema veze. To je i dalje meso, jel da? Ma dajte, šta vam je? Samo ću ga staviti na tanjir. Ko ga je pustio u kuhinju? Strašno. Siguran sam da će kečap sve popraviti. Samo treba sipati što više. Šta može biti bolje od kečapa? Kakav miris. A grančica rozmarina će dopuniti ukus. Rozmarin? Bolje dodati jestivo zlato. Umotat ću svoj odrezak u njega. A sad ću ga lepo iseći na komade. Da, savršeno. Pa, jesi li spremna da probaš? O, je li to sve za mene? Probat ću prvo ovo meso. Uj, koliko kečapa, a bolje da neću jesti. Oho, a tu je zlato. Probat ću. Nije loše. A sada ovo jelo. Odseći ću pače. Wow, neverovatno. Bako, pobedila si. Jao, stvarno? Tako sam srećna. A sad mi se jede sladoled. Hoćete moći? Naravno. Sladoled, važi. O, pa to i ja mogu. Ova torta je savršena za sladoled. Samo je treba dobro izgnječiti. I ja ću tako uraditi. Sad ću pretvoriti ovu tortu u kašu. Tako je, eto ti. O da, odlično mi ide. Šta je bilo? Izvini, bako, malo sam preterao. A ja sam već završila. Ostaje samo da uvijem to. Ovako. Moram izmeriti. Savršeno. Za ukras ću narandati zlato, dodati latice mente i naravno suvi led za spektakularno serviranje. A sad ću pokriti sladoled da bi se magla skupila. Wow, zanimljivo. A moram i ja nešto smisliti. Podelit ću sladoled na komade. A sad ću ga pažljivo staviti u činiju. I gore čokoladni sirup. A Jessica ga voli. I ja ću tako uraditi. Da, i sipat ću šlag. Obožavam ga. I na kraju Skittles bombone. I Oreo kolači. Da, ja sam najbolji. Bako, mogu li da uzmem taj sirup? Hvala ti. O da, završio sam. Jessica, jesi spremna? Wow, koliko sladoleda. A šta je ispod poklopca? A mentu ne volim. Fuj, to uopšte nije lepo. Probat ću ovo. Nije loše, sviđa mi se. A šta je ovdje? To je definitivno nešto što treba probati. Ludo ukusno, ovo je pobednik. Jeste li čuli? Pobedio sam. Imam jednu malu lizalicu. O, ja 10. Ja dobila sam 100 lizalica, cool. Bobby, pogledaj koliko lizalica ima. Stefani, hoćeš dati nama malo? Ali prvo ću pojesti svoju jednu lizalicu. Mislim da ću brzo to uraditi. Treba je samo otvoriti. Jao, nešto neće. Otvaraj se. Jao, gdje je lizalica? Ostao je samo štapić. Evo je. Tako je bolje, probat ću. Ukusno, ali malo. Evo, ne brini. Možda će ti neko drugara dati svoje lizalice. Bobby, na tebe red. Wow, tako brzo i spretno otvaraš svoje lizalice. Super. Sad mogu. U stvari, čekajte, imam genijalnu ideju. Želim da napravim karamel mrvicu. Sad ću razbiti sve lizalice čekićem. Bum, bum. I tebe isto. To je tako zabavno. Zašto pre nisam razbio lizalice? Sada sipam sve mrvice u tanjir i jedem ih. Sačuvao sam jednu lizalicu da bih je umakao u mrvice i jeo. Izgleda baš onako kako sam zamišljao. Hoću jo. Završio sam. Ali ostalo mi je još mnogo slatkih mrvica. I njih ću pojesti. O da, Stefani, sad ti. Tačno.
kako ih najbrže otvoriti? Koristit ću usisivač. Jel radi? Da, super, počinjem. To je to. Sve sam otvorila. Jedva čekam da probam. Uzet ću prvo jednu lizalicu. Lepa je, a ova? I ova je super. Stefani, hoćeš pojesti sve sama? Da, toliko su ukusne da ne mogu prestati da jedem. Samo što mi ne staje sve u usta. Jao, ne mogu ih izvaditi. A šta da radim? U pomoć? Sad ćemo ti pomoći. Eto, uspelo je. Jao, izgleda da nismo samo lizalice izvukli. Ma, bitno je da smo izvadili lizalice. Jedno kukuruzno zrno kod vas? Ja imam 10. A ja 100. Jeste vidjeli? Mogu napraviti puno kokica. Stefani, ti si prva. Okej, imam ideju. Pokušat ću da zagrizem ovo zrno. Jao, nešto neće. Tačno, kako se odmah nisam setila toga. Imam malu peglu. Sad ću napraviti kokicu s pomoć nje. Bobijeva baš ne vole da čekaju. To stvarno traje predugo. Evo. Šta se dešava? To sam bila ja, napravila sam kokicu. Sad ću je probati. Divne. Bobi, sad ti. Vrlo rado. I meni treba pegla da bih napravio kokice. Stavit ću sva svoja zrna na peglu i sačekati. Tako brzo. Super. Zapamtite ovaj lifehack, devojke. Kako vruće. Zaboravio sam da isključim. Evo, šta se smeješ? To je to. Pa dobro, sad ti. Evo, na tebe red. Kako ćeš ti spremiti kokice? Imam jednu cool ideju. Koristit ću aparat za kokice. To je jednostavno i genijalno. A niste razumeli? Sad ću vam sve pokazati. Potrebno je samo sipati sva zrna u aparat i dalje će sve učiniti sam. Sklanjam činiju, uključujem i čekam. Već se sprema, a izgleda baš lepo. Hajde da sipamo još malo. Čekamo. Wow, koliko kokica. Ali imam još zrna. Treba sve spremiti. Opet čekam. Koliko kokica? Mamice, je li to jastog? Stefani, bolje da ga ne diraš. Može da te ujede. One, ko je dobio 10 jastoga? Evo, hrabra si. Kakav je ukus? Kakva noćna mora. 100 jastoga. I u Bobi nemaš sreće. Idemo na povećanje. Stefani, imaš najmanje. Počni. Hajde. Dobro, dobro. Kako jesti to? Izgleda kao da me ne može pojesti. Dobro, sad ću probati. Baš me zanima da li je ovo ukusno. Jeste mnogo. Kakav je rep. Drugari, preporučujem. Jao, tako privlačno jede. Ukusno je, samo što je školjka tvrda. Da si vidjela svoj osmeh. Bolje operi zube, Stefani. Kakav užas, ne gledajte me, sramota me. Bobi, počni ti da jedeš. Ne, neka Eva jede. Nema problema. A kako da ih pojedem? Tačno. Pokušat ću samo ne zagrizem. To uopšte ne izgleda ukusno, ali sumnjam da Stefani laže. Jao, nešto nije u redu. Treba ga iseći na neki drugi način. Tačno, imam crni pojas u karateu. Sad ću srediti ove jastoge. Kija. Gotovo. Sad treba nabaviti oguljeni komad mesa. Oho, već izgleda bolje. Jao, izvinjavam se. Pa, vreme da probam kakav je taj jastog. Oduševljena sam. Hoću i ja. Šteta što sam dobila tako malo. Ne mogu prestati da jedem. Mnogo ukusno. Bobi, šta čekaš? Jedi sad ti. Stvarno, šta čekam? Sad ću i ja probati. Jastozi, čuvajte se. Sad će vas Bobi pojesti. Prelepo. Devojke, gdje ćete? Bobi vidi sve.
Vi ste već pojeli svoje porcije? Stefani, dosta. Eva, nemoj ni da me gledaš. Devojke, šta vam je? Ja nisam dirao vašu hranu. Pustite me da jedem na miru. Šta je? Hoćete vi? Pa dobro. Eto tebi. I tebi. Dosta vam je. Baš ste smešni. To uopšte nije smešno. Baš si bezobrazan. Bobby, izgleda da si naljutio devojke. Hoćeš im ipak dati nešto? Jesi li to video duha? Mamice, došao je živi jastok. Očigledno želi da se osveti za svoje prijatelje. Sakrijte se brže. Jastozi, kakav užas. Boli me prst. Pocrveneo je. Šta se smete? Stvarno me boli. Tačno. Ovdje je neka kutija. Pa šta onda čekamo? Hajde da izvadimo ključ iz kutije. Hajde da rešimo ko će to uraditi. Eto, zašto sam uopšte pristala na to? Sad moram ja vaditi ključ. A šta ako osim ključa u kutiji još nešto? A, tamo je nešto mokro i smrdljivo. Zašto tako smrdi na ribu? U redu, moramo raditi to. A, ne, to je riba. Joj, što se tako derem? A riba mi ne može ništa, bezbedne. A vratit ću je nazad. Možemo sad otvoriti sef. Hajde. Pogledaj ovdje. Prvi je naranđasti sef. Nadam se da je unutra nešto cool. A bomba uopšte nije cool. Idem ja. Što si se tako plašila? A, bomba! Bežimo! Stani, imam jednu ideju. Potrebna su mi klešta. I imala sam ih negdje. Eto, sad samo treba preseći neku žicu. Bitno je pogoditi koju tačno. Neka bude crvena. Wow! Uspelo je! A, prerano si zaključila. Sad smo garavi. Nema veze, a videla sam da imaš četku. Sa njom se možemo očistiti. Alice, prestani više. Vreme je da tražimo sljedeći ključ. Ti si na redu. Joj, plašim se. A šta ako mi neko odgrize prst? Okej, nadam se da će sve biti u redu. Za sad je sve u redu. Wow, to je gumeni medved. Cool. U njemu ću lako pronaći ključ. Eto, jesam rekla. Bravo, hajde sad da otvorimo drugi sef. Ljubičasti ključ, dakle treba otvoriti ljubičasti sef. Inače, to mi je omiljena boja. Jao, bolje da sam poslušala Lili. Sad mi celo lice sjaji. Zar je to loše? Ove šljokice su baš lepe. Mogu našminkati oči sa njima? Bolje idi traži sljedeći ključ. Tačno. Prošli put je bio žele meda. Možda će i ovaj put biti nešto dobro. Čudno. Unutra je nešto vrlo neobične teksture. Da li ću moći da nađem ključ? Super, evo ga. Plavi ključ. Dakle, vreme je da otvorimo plavi sef. Možda će bar ovaj put biti nešto ukusno. Da vidimo. Neki konopac. Šta će se dogoditi kad ga povučem? To je super. Oho, sa neba padaju bombone Orbis. Ali ih je premalo. Lili, povuci još jednom. Nema problema. Super. To je prava slatka kiša. To je zaista cool. Ovog puta ja tražim ključ. Nadam se da ću imati sreće i unutra će biti nešto ukusno. Ajde brže. Dobro. Joj, na tanjiru je nešto neprijatno. A, to je crv. Lili, skloni ga. Ne podnosim crve. Pao je. Mislila sam da će me pojesti. Sa roze ključem ću otvoriti roze sef. Pitam se šta je u njemu. Sad sam sva u peni. Šta se smeš? Evo i tebi malo pene. Ma daj, pene je super. Zelena kutija znači da će uskoro otvoriti zeleni sef. Treba samo naći zeleni ključ. Unutra je nešto čudno. Krokodil ili zmija? Nemoguće. Sad ću da vidim šta je to. Fuj,
Kako odmah nisam shvatila, to je žaba. Odvratna je. Ali sa žabom neću otvoriti sef. Moram naći ključ. Našla sam! Alice, jesi li spremna za otvaranje zelenog sefa? Onda hajde. Zanimljivo, šta je tamo? Šta je to? Moram kliknuti dugme. Wow! To su pare! Uzet ću što više. Ti onako imaš ovaj pištolj? Obožavam taj miris para. Pare također spašava od vrućine. Stani! Taj novac je moj. Alice, a za tebi imam nešto bolje. A vreme je da izvadiš sljedeći ključ. Ja, nadam se da tamo neće biti ništa gadno. Neću da prljam ruke. Jao, tamo je ponovo nešto odvratno. Liči na sirova jaja. Moram što brže naći ključ. Konačno. Sad ćemo otvoriti žuti sef. Hoćeš li ga možda ti otvoriti? Hoću. Ne skloni se. Ovo je moj sef. Ovog puta imam osjećaj da je tamo nešto dobro. Pa da, skoro si u pravu. Sad lečiš na kokošku sa žutim perjem. To nije smiješno. Bolje traži ključ. To ti najbolje ide. Hoću da moj ključ bude u nečem lepom. Okay. Joj, izgleda da opet nemam sreće. Tamo je nešto smrdljivo. Možda mi se je učinilo. Tako je. To je zeleni žele. Jako volim žele. O, da. Prelepo. Jela sam, sad mogu potražiti ključ. To. Još jedan sef će biti otvoren. Možda će i tamo biti nešto ukusno. Dugme. Mogu li da ga kliknem, molim te? Hajde. To. Pitam se šta će se desiti. Dosadno. To je samo dugme. Nisam ništa dobila. Ali dobila je Lily. Alice je stisnula dugme, a ne ja. To nije fair. Jao, opet je moj red. Pitam se šta je ovog puta u kutiji. Da vidimo. Joj, to je kosa. Ali kakva kosa? Odvratna kosa, fuj. Zašto si je bacila u mene? Osvetit ću ti se. Evo ključa. Sad ću otvoriti sivi sef. Neka tamo bude nešto ukusno, molim vas. Konačno. Lily, vidi, to je Huba Buba. Meni i tebi. Nikad nisam vidjela srebrnu žvaku. Baš je ukusna. Da, mnogo. Posljednja kutija. Šta je u njoj? Oho, čips. Konačno mogu bar nešto pojesti. Ovog mi nije dovoljno. Poješću sve odjednom. Ukusno. Nakon takve lepe večere, spremna sam da izvadim ključ. Evo ga. Alice, hajde da otvorimo posljednji sef. Okay. Oho, tu je još jedan ključ. Jupi, moći ćemo da izađemo odavde? Da, konačno smo slobodni. Super.